Sve zbog jednog imena. U ranim jutarnjim satima, dok su se zadrugari zabavljali pevajući pesme, Vladimir Tomović pokvario raspoloženje Dragani Mitar. Naime, Tomović je prišao za drugarki želeći da otkrije šta je piše na bubici. Vladimir je uzeo Draganinu bubicu, a onda ju je optužio da laže. Samo da vidim šta piše, pitam tebe šta piše, upitao je Tomović. Šta je bitno šta piše na bubici, piše Jovan, uzvratila mu je Dragana. On je onda na to rekao da ne veruje, ona se izuzetno uvredila jer je u pitanju normalno i razumno za svaku majku njen sin, ko je jedan Vladimir Tomović, da bi njoj govorio da laže i da na bubici ne piše ime njenog deteta kog izuzetno obožava i kog mnogo puta spominja. Obožavati dete je potpuno normalno od strane roditelja. Koje je vaše mišljenje? Takođe želimo da ga čujemo u sekciji za komentare.